Pronto, najnovija epizodica. Žesdi, najnovija epizodica. Zvana manuelna berba ili ručna berba. Znači ovdje smo u ovoj najvišljoj. Druga najvišlja, ima jedna malo višlja tamo. Ove male parcelice, planinske. I zovem to gdje imamo dve sira, grenaša, karenjana, što je zasađen prošle godine. To je lepi predel, izuzetno lepi predel. Ovo nisam snimao do sada. I znači imamo dve sira, razberemo dve sira. Imamo po 37 ari su, obadu 37 ari, kakva slučajnost. Imali smo tu staru begov gdje pored, iz ovo drvo, 37. I kupili smo 2018. Što smo kupili, to je bila ovdje pardinjena. I ono iz do 37. Dobro. I sad ćemo beremo ručno. Njega traktor i tu Lamborghini. U prikolicu ubacuje. Lepo grožđe ima. Zato mnogo lepo grožđe. I zdravo. I lepo. I baš sam zadovoljan. Jednu prikolicu, ovu su na parcelu su obrali. I utrvali smo je tamo. Ima uho. Pa ima dve tone. Pa da, dve tone. Ima oko dve tone. I samo smo istovarili tamo. Ništa nismo radili i vratili smo se zbog drugu isto da tovarimo. I ostavili smo ne malu prikolicu tamo i ona se isto puni. To smo mi utrvali. Puni se i imamo jednu ekipicu. Prodavalci. Oni beru lepo rade ljudi. Radnici su veliki, isti neki seljaci, mučenici. Mi isto. I tako, super. Već treću godinu nam beru on. Ne drugu. 2019. niš. Ti vam se avans, no? No. A? Ale šef, što imam kuku, a? Se bono, se plan sa? Allez, fais un coucou, hein. Un avion. En portugais, hein. Un avion. C'est en serbe, hein. Voilà. Chef. C'est doux, hein. On voit le chef, ça, glavne. Non, je parle aux caméras, je filme. Voilà, et voilà. On a pour nous ce gros. To je to. To je pola nabrano i... Stvar koju ja ne volim u manuelnu berbu je to što tvrdi se grožđe oko na sunce. I to ne volim, ali dobro. Ima pa i druge prednosti što je ručna berba. Ne lomi se drvo. A? Aj. On se ide plasno? Dečko iz tovara, kako to ide. Ima gi, ovi su dva, sa ove ranci na leđe. I oni su dva, imaju ovi što seku su sedam leđa. Tako da ovi seku u kante i ubacu ovo, ovi posle istovaraju i to tako ide. Sve ćemo i David isto da... Da im pomognemo da završimo ovo, da kako se vidi. Mala parcelica, to je predao. Ovdje planina već počinje. I to je to. I kažem, manuelna berba je dobra, ali eto, kad je vruće, ako ne sviđa mi se meni što ovako sedi. Ovu su prikolicu počeli, koliko da pre sat i po vremena. U dva sata su počeli sedi, koliko pola četiri, pre sat i po. I sedi tako grožđe na sunce i... To ne voli, ali dobro. Nije, ne sedi mnogo dugo, sad ćemo odmah da je veteram ovaj traktuću da stavim i... Udemo. U suštini, to je to. Je to, kad se bere tako ručno, onda je problem sa ručnom berbom što ne može da se nađe mnogo dostupna snaga, radna snaga, pa zato sa Portugalci koji zovu ih na sve strane. Ne mogu svude da postignu da rade. I to. Ništa. Sad ćemo mi da se malo angažujemo, da završimo i da kidamo, da prerađujemo. Ajde, čao.